Odbornici Srpske napredne stranke su podržali budžet i ove godine i mi smo zadovoljni predloženim programima. Istako bi zadovoljstvo predloga budžeta u domenu zdravstva, gde je planirano 3,5 miliona dinara za nabavku ortopana, aparata za snimanje vilice, namenjenog stomatološkoj službi Doma zdravlja, kao i opredeljenih 10 miliona dinara za izradu projektne dokumentacije za kompletnu rekonstrukciju opšte bolnice Pirot. Nakon izrade dokumentacije stvorit će se uslovi za obavljanje radova u vrednosti od oko 1,5 milijardi dinara sredstvima Vlade Republike Srbije preko Kancelarije za upravljanje javnim... Ja želim samo da napomenem da Državna revizorska institucija danas dodeljuje priznanje gradu Pirotu za najbolje projektovani budžet za 2017. godinu i ujedno podsjećam građane da je odbornička grupa Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje za isti budžet glasala, što dokazuje naše jasno opredeljenje da se sredstva kojima raspolažemo kao grad Pirot dobro projektuju i još bolje realizuju.